Nakon što policija završi uviđaj u zgradi, počinje rekonstrukcija krova i potkrovlja, najavljuje gradonačelnik. Dosta je komplikovano, što pre mi možemo da uđemo u radove, stvara se uslovi da se lagano da se vraća i struja, da se vraća grejanje, što je preduslov isto da se suše zidovi, da se ljudi mogu vraćati što je brže moguće u svoje stanove. Bićemo maksimalno solidarni, mislim, nećemo te ljude pustiti, ostaviti. U svakom slučaju je grad spreman da preuzme, da sanira taj krov i potkrovlja, da vrati u pređašnje stanje, što će biti ozbiljan izdatak. Apelujem još jednom na sve stanare, ako imaju neku štetu, ako su osiguravali svoje stanove, da iskoriste to pravo. Da ne zaborave da plaćajući informatiku, mnogi plaćaju i osiguranje stana. Upravo od ovakvih situacija. Upravo od ovakvih situacija. Od požara, od poplava, od sličnih nepogoda i nesretnih situacija. Na teren su juče, osim svih raspoloživih jedinica vatrogasne brigade, izašli i vatrogasci iz lokalnih dobrovoljnih vatrogasnih društava. Hitna pomoć dežurala je više od 2 sata. Ekipe policije i žandarmerije pomagale su u evakuaciji stanara i u gašenju požara. I hvala veliko i vatrogascima i policajcima i komunalnoj miliciji i svima koji su bili angažovani. Ja ću gledati da kao grad nagradimo i najhrabrije vatrogasce i policajce i naše komunalne policajce, ono sve milicionere koji su, mislim da je jedna komunalna milicionerka izvela baku i bebu da je pomogla da se evakuiše na vreme. Ja znam da će to neko reći, pa to im je posao, za to su plaćeni. Jeste. I posao lekara je da leče bolesti, pa ne idu svi u crvenu zonu. Idu najhrabriji. Jeste posao i njih da spašavaju, ali treba biti najhrabriji pa ući tamo kada je najteže. A molim i apelujem na sve da povedu računa šta se drži u ostavinskim prostorima. Da ne bude kritika bilo koga. Niti sad neko hoće da provodi neki lov na veštice, ali ljudi, zavisi od nas, ne možemo to. Ako držimo svašta ili ne vodimo računa šta držimo postavama, ili neko pretvara tavanski prostor u stambeni prostor, ili ne znam šta sve možda dovede, ne prejudiciram ništa da je u konkretnom slučaju dovelo požara, lako može doći do neželjenog toka događaja. Veliki požar izbio je juče oko 15 sati, a ugašen je nešto posle 19. Iako je bio velikih razmera, ljudskih žrtava na sreću nije bilo.